Este вино широк. То ж не знам, то мораш да питаш. Ја сам чула такве приче. Тони си ме искрено у једном моменту тако испиздала. Па оно што си чула овде, то је то, а оно што... Неки ствари. Одакле ти муда да учиш? То сам се и ја питала. Знаш? To sam se i ja pitala. Ne znam, našla sam ih nekako. Znaš šta, ovo je bilo... Prvo bilo moram mučenje za mene što sam gledala svaki dan. On kaže nešto, ja, rekao, sad ću ne znam, znaš koliko je bilo sam okrenuo, što da kažeš, što lažeš, šta pričaš čoveče, znaš koliko je puta bilo. Kuliram. A šta je slago? Šta na primjer je slago? Nijedna stvar je, si gledala reality, ne mogu sad se pomenuti. Gledaj, on je moj drug, razumeš? Ja tebe gledam kao njegovu ženu koja meni ništa loše nije uradila. Ja njega podržavam. Bog, meni sad kad kažu majka mi je kurva. Pa, to je problem. Kako se desilo? Ali ti ja se šta se, ja ga ne osuđujem po tom pitanju zato što... Dobro, pa šta mi opet, ne možeš da se desilo. Kako? A isto ko ja, ne možeš protiv emocije. Ne možeš ti, a ne možeš ti. Ti dolaziš ovde sa nekom odgovornošću i ne... Da, brate, ja sam s devojkom u vezi, to isto je zajebano. Mislim, ne mogu poredi sa vama. Ne može, ali bo se desilo. On i ja, mi smo i u... Znam, ali kija desilo. Ti dalje zvuk što se... Štigara, ne možeš da stigu.